Pričamo kako dio programata na RUTA od Ramskog teatar Skopje, Kamerni teatar 25 od Saraevo, се представува со представата «Целосно странци», работено според истоименото јуско остарување на поолоќе на везе, но овој пат по режија на Лајла Каикчија. Добро вам дошли! Па зато цур. Ма не! Чекаме смо речи мини да је ружо пречуве цурцу за сви години. Стани, стварно има. Да, ти изгледу, стварно па сам западаш. Саво, кифај! Ко је то? Ајде. Шака. Можда си прав, можда је тако најболје. Добро, то је нека суштина. Ми баш није тако, јасно. Наушнице. За кога су? Пропусти један мали детаљчић. Možda mi je to trebao reći. To sam trebao reći. To sam trebao reći. Al' kad lipa, taksista, nešto, zajebe, e onda čepimo, jel' tako? To se ne oprašta. To je virtualno, ne znam. Dobro, ako je virtualno, imaš li gačice ili imaš?